Jedna jedina suncokret pogača, meka kao duša, vrela kao sam đavo, ali za ovo savršenstvo opekotine su mala cena. Prste opečeš, ali srce peva kad je pojedeš. I ona se pravi ovako. U 500 ml mlake vode dodamo 2 kašike šećera, jedan sveži kvasac, promešamo malo, dovoljno da se kvasac razbije. Zatim odozgo pospemo brašno, taman toliko da prekrije površinu. Poklopimo tacnom i ostavimo 15 minuta da se aktivira. Dok čekamo kvasac, u posudu polomimo 2 jaja. Dodamo 2 kašike ulja, 1 kašičicu soli i sve to izmutimo viljuškom kao kad pravimo kajganu. Kad smo to završili, u posudu sipamo malo manje od 1 kg brašna. Otprilike 1/4 ostavimo sa strane da dodamo kasnije. Dodamo 1 kašičicu soli i promešamo. Na kraju mešanja napravimo udubinu da nam se ostali sastojci ne bi lepili za posudu. Zatim sipamo aktivirani kvasac, izmućena jaja i mešamo da se sve sjedini. U toku mešanja dodajemo brašno koje smo malo preostavili dok ne dobijemo željenu gustinu. Mešamo kašikom dok se ne zgusne, a zatim nastavimo rukom. Umešano testo prekrijemo krpom i ostavimo pola sat da naraste. Kad nam je testo naraslo, izvadimo ga na radnu površinu. Umesimo ga malo i oblikujemo u valjak. Podijelimo ga otprilike na 5 jednakih delova i svako parče oblikujemo u loptu. Uzmemo jednu loptu i oklagijom je razvučemo u krug. Kad smo je razvukli, prebacimo je u pleh i fino je smestimo da se ne penje uz ivice. Ako se ipak penje, možete da odstranite višak i ostavite sa strane. Zatim je premažemo margarinom koji smo otopili u mikrotalasnoj. Biće vam potrebno oko 100 g margarina. Ponovimo proces sa još 3 lopte, jedna treba da nam ostane. Kad smo završili, svo testo koje smo odstranili sjedinimo sa zadnjom loptom i ostavimo na trenutak. A testo koje smo smestili u pleh zasečemo nožem na 8 jednakih delova, ali ne skroz do ivice, nego ostavimo oko 7-8 cm. Onda podignemo i savijemo delove koje smo zasekli u obliku latica, ali pažljivo da se ne razlista previše. I stavimo loptu u sredini da izgleda kao cvet, to jest ne bilo koji cvet, već suncokret. Zatim ga premažemo umućenim jajetom sredinu posolimo susavom da izgleda lepše i odnesemo da se peče na 180 stepeni 30 minuta. To je to, naša pogača je gotova. Ako ste uživali, lajkujte i subscribeujte, a mi se vidimo narednog puta.